Ovoga leta u jednom selu unuci baki rekoše želju. Na more neće da vode dedu, ne hoće kravu da povedu. Unucima baba otpor pruža, šta će na moru krava ruža. Ako krene ka plavom moru, treba joj pasoš za Crnu Goru. Kako krava u voz da uđe, mora da nosi gaće tuđe. Gde da kupe kostim kravi, šta ako počne da se davi. Ruža tamo šta će da pase, ona ne voli pesak i talase. Ako bude htela da roni, ajkule sve će da progoni. Staviše unuci prste na čelo, krava ruža je za selo. Zato što krava nije za more, vodit će dedu do Crne Gore. Zato što krava nije za more, vodit će dedu do Crne Gore.